Monitoring je završen, skoro 300.000 evra vrednost ovog posla, kažem opet iz programa KFE-a, nešto što je jako značajno. Grad i 20 sela su obuhvaćeni tim monitoringom koji podrazumeva potpunu kontrolu rada pumpi, znači protok vode, mutnoća, merenje mutnoće, hlorisanje i dezinfekcija vode. Znači sve na jednom mestu imate sve informacije kako za grad, tako i za sva sela koje su u našem sistemu. I ne samo da možemo to da pratimo, nego možemo i daljinski da upravljamo ključem i isključujemo pumpe, što mislim da je jako, jako značajno s obzirom na razuđenost teritorije opštine Pirot, da su sela bukvalno razbacana na ovoj našoj teritoriji i ranije nam je bilo jako teško da sve to pratimo, znači ako majstor ne ode lično i fizički ne bude prisutan, mi ne znamo šta se tamo dešava. Sada smo mnogo efikasniji, nadam se, i u upravljanju i u rukovođenju čitavim ovim sistemom.